Gospođo Vera, vi ste član crkvenog odbora ovde u Velikom Suvodolu i jedan od onih ljudi koji je inicirao da se pokrene obnova ove zaista prelepe crkve, ako mogu tako da kažem, ovde sam video, ako je to ta godina kada je izgrađena, iz 1800 i neke. Šta je vas motivisalo da taj posao krene i da ova prelepa crkva zaživi u punom sjaju i ponovo dolaze ljudi ovde? Mene je tu motivisalo, pošto vidim da je lepa, da je prelepa, da smo dosta građana da ima tu. I onda sam ja to rešila da obnavljamo. Polako sa zgrađane, znači njima zahvalnost, pošto su većinom sarađovali s mene. Onda prvo ova vrata i prozori se dosetim sama ja. Preko što ne bi i dalje to radili. I onda smo se opredučili, hoću za Boga da radim, tako reći. Za selo neću, za Boga i crkvu da radim. I hoću da se ponosim kad, ne daj Bože, da kažu ovo Vera se strudila. Naravno, to jeste vaša velika zahvalnost, vi ste inicirali ljude. Šta je sve ovde urađeno i ko je pomogao? Niko nam nije pomogao osim građani. Naši veliki su vodol građani. Oni su svaka čas, kad god skupljam, daju... Ko koliko može? Ko, ne. A znala se tarifa? Nema tu ko koliko može, nego mora se da. Toliko, I davali se. Prvo smo po 200, pa dva put, tri put po 300, valjda, ili tako nešto. Tako da su davali... Čega 300? Dinara. Aha. Znači, davali svi. Onda sam imala i donaciju od Nemice, srpsko-nemačke građane. Po 50 evra nekad, 10 evra. Znači da od... I tako se novac prikupio polako i šta je od tog novca sve urađeno? Od tog novca je prvo krov pokrijen. Što je jako važno. Letve, crep, poklopci, sve. Da se zaštiti od vlage. Da, tako je. Onda smo, sam krenula, da, oluke isto, smo morali da napravimo, pošto propada unutra već. Pa sam onda dugo razmišljala za zvonaru, da moramo da krenemo. Dobro, ja sam nešto dodala sad, ali nije to bitno. Važno da smo i to završili sa srećom. Da li dolaze ljudi? Kako vi to ocenjujete? Dolaze. Se vraćamo, Veri? Dolaze i vraćamo se. Prvo se ja vraćam, što nisam 37 godine bila. Znači, pošto sam u Nemačku bila, nema tamo kod nas tako nešto. Tako da sam se ja prva vratila u tu veru. Zato hoću i to da radim dalje. I nastavljam dalje. Crkva inače jako lepa i sam ovaj ambijent je prelepa. Prelepa je. I žalosno da padne nekad ili da se sruši.